27 dece uzrasta od 9 do 14 godina danas se okupilo kako bi nastavili rad u lutkarskoj radionici na Otvorenom univerzitetu. Deca kažu da vole pozorište i lutke, te da vole da se druže i da su to glavni razlozi zašto su se odlučili da učestvuju u radu ovakve radionice. Sviđa mi se u radionici zato što su deca ovde, zato što volim da se upoznam sa decom i zašto volim glumu. Hát azért jöttem ide, hogy megtanuljam használni a bábokat, de különben már csináltam magam is, és tudom őket használni. Hát, és nagyon tetszik ez a dolog, mert szórakoztató és bírunk játszani. Ja, valin glómu, valin nyakad a glómim, i zanimljivo mi ovde, zato što ima mnogo dece, pa se družimo, zanimljive vežbice, tako da je. Zanimljivo je ovde. Često idem na neke predstave i gledam, pogotovo volim lutkarske predstave i gledam kako to drugi ljudi pomeraju lutke, kako glume i eto, volim da radim sa drugom decom. Pa meni se baš dopada, a volim glumu i te lutke jako mi se sviđaju i te predstave lutkarske kako one funkcionišu i stvarno mi se sviđa i taj govor i sve ostalo. Predavači u lutkarskoj radionici su glumice Dečijeg pozorišta Marta Arok-Saloš Istamenković i Imelda Veraš, koje deci prenose svoje znanje i iskustva kako bi ih upoznali sa svetom lutkarskog pozorišta i glume. Radionice su deo projekta Teatro koji sprovode Otvoreni univerzitet i Segedinsko pozorište lutaka Kever Bela. Iste radionice održavaju se i u Segedinu, te će se deca iz Subotice i Segedina družiti u septembru tokom Međunarodnog festivala pozorišta za decu u Subotici kako bi razmenili iskustva. Uglavnom radimo neke vežbice koje su, eto, neke naše vežbe gde se mi sami upoznajemo, otvaramo, razvijemo svoju maštu, pokazujemo šta umemo da radimo, negde savladavamo i neke osnovne elemente glume. Krajnji cilj ovih radionica jeste lutkarska predstava koju će deca samostalno osmisliti i izraditi lutke za njih, a premijerno će biti izvedena naredne godine u septembru na Međunarodnom festivalu pozorišta za decu.